Da li bi radije umreli u lavi ili u vodi? Donesite odluku da bi preživeli. Ja sam trenutno devojka u pećini. Čekaj, šta se dešava? Mi smo se odlučili da hodamo, ali mislim da ću upasti u zamku. Treba da donesemo sad odluku. Da li da uzemo kamen ili kuku? Ajde kuku pa da se zakačimo, vidite gore. Vidite da tačno ima tu gore mesto koje možemo da bacimo ovo, da se uhvatimo. Čekaj, vidimo da će uspeti. Jes, to sam ih hteo. Okej, prva odluka je bila tačna. Kada donesem netačnu odluku, umirem. Uf, šta nam ovde treba? Ne znam šta je ovo desno uopšte, ali mislim da nam treba sekira da razbijemo ovo. Please, samo da ne bude netačno. I... jes, to je to, uništavaj ga. Bam, bam, pogledajte sad ovo. Čuo nas je ovelik, okej, čuo nas je ubica. Tako da je definitivno ovo rešenje. Da stavimo kvaku sa kojom ćemo da otvorimo izgleda. Da, to je to, okej, idemo dalje. Ovo je cijela priča kao film. Sad smo se provukli ovde i mi smo devojka koja treba da izađe iz ove pećine, ljudi. Sada smo došli do nekog ovog... što... jao, ovo je kao u rudniku. Treba nam 100% ručak kako bi mogli da upravljamo sa ovim, da možemo da idemo, to je to, pa prepameta sam, ljudi. Sad imamo dva puta, treba da odlučimo gore ili dole. Ajde, gore. Gore nekako deluje kao bolja opcija. I... nije to bilo. Definitivno ipak dole onda, zato što prvo bi to nije radilo. Da li da stavimo dinamit da pukne ova... ja mislim da to treba se uradi. Sad će da eksplodira ovo, da možemo da prođemo kroz exit. Ajde, samo se pomeri. Pomeri se. Ne tu, idi dalje. Pa, logično ćeš eksplodirati, jesi normalna. Ipak treba da uzemo kramp, kao u Minecraftu, da uništimo ovaj kamen ovde. Tako da to je definitivno rešenje. Prolazimo kroz exit. I izašli smo. Okej, sada smo njen muž. Napala ga je zmija. Da li da uzemo trubu ili one zvečke? Mislim da zmije vole te zvečke i onda kao igraju, koliko se ja sećam. Ajde, to je to, sad igra kao što vidite. Odlično. Dobro smo prošli. Yes, dalje. Bićemo i njen muž i ona. Da li damo cveće ili pištolj neki? Ma daj pištolj bre, ubi ga. Ajde, ubi ga. To je to, uspeli smo. Yes. A ne. Ženi se to nije svidalo, nismo trebali da udarimo. Ipak je rešenje cveće i sada će žena da izađe. Da vidimo. Evo je ljudi, to je to, uspeli smo. Ovo je kao crtani i sad smo zajedno. Okej, odlično. Da vidimo gde ćemo sad da završimo zajedno, ljudi. Znači, ovo je bukvalno nevjerovato. Šta je sad? Da li ćemo da uzemo šta? Ovo treba da bude neka veverica. Mislim da treba da se uzme ovo kao da razbijemo kamen. Ajde, napravi joj nešto. Glup sam. Ipak je trebala ova veverica, iako ne znam šta je to. Jao, to je vjerojatno za crtanje ili tako nešto. Da, znao sam. I to je to, nacrtali smo sad sliku našoj devojci. Odlično. Inače, gore vidite ovaj broj 5 do 6. To su nivoji. Sad smo na sljedećem nivou. Da li nam treba snapčica ili ovo? Vidite da je barica ovdje, tako da mislim da on treba da ispije baricu da bi žena prošla. Ne, možda ipak bajicu da stavimo. Da vidimo. O, lik je go bukvalno. Nije to bilo. Ne. Pravilna odluka je snapčica da sad ispije ovu baricu i onda će jednostavno žena moći da prođe bez da bude mokra. Da li ćemo uspjeti? Da vidimo. Yes, to je to. Uspjeli smo i ovo. Ovo je predobro, ljudi. Kuća. Čekaj, moramo sad napraviti odluku. Da li ćemo da idemo na kafu ili da je poljubimo? Ajde poljubimo, to zvuči kao bolja opcija. Da vidimo ko će uspjeti. Izudrala nas je u glavu. Svi sad izdavljavite like, jer ko to ne uradi? Ovo ćemo se desiti sa simpatijom. Kafa je definitivno tačan odgovor. I to je to. Sad će jednostavno dobije. Idemo, odlično. Gde smo sad? Okej, mislim da smo sada u pećini. Ljube se. Okej, izašli smo iz kućice i sad treba izgleda da prvo... napada se neki tigar. Okej, šta da uradimo? Da ga isprskamo ili da uzemo šta je ovo prvo uopšte? Zna neko šta je ovo? Ajde ga isprskamo, mislim da je to rešenje. Da vidimo ću uspeti. I... izgleda je uspjelo. To je to, isprskali smo ga i lik je sad pao. Yes. Okej, ne znam što je ovo prvo bilo, ali uspjeli smo. Idemo sada na sedmi nivo. Kiša. Jao, jel moguće? Sad se smrzavamo trenutno. Kišobran ili fen? Definitivno kišobran. Kakav fen, druže? Ne može da ga uključi nigde. I ja mislim da je to rešenje. Jeste. Ovo nije bilo toliko teško, iskreno. Treba da pronađemo meso kako bi nahranili svoju devojku. Tako da, hajde sada napadnemo ovu životinju iza. Kamen ili kanap? Naravno, kanap da uzmeš odavde i da baciš da je uhvatiš. Yes, to je to. Vidiš kako sam ja pametan. Znači, ja bih mogao da živim u divljini. Imamo sad meso za devojku. Šta je sljedeće što ćemo trebati da uradimo? Ho, vatra. Okej, ovo valjda nije teško. Upaljač ili onaj bacač plamena? Pa mislim da je upaljač bolja opcija, zar ne? Ajde vidimo da će to uspjeti. Jeste, to je uspjelo. Što bi ko sa onim... nemam pojma. Vi samo na Rockfarm Shopu možete kupiti čokoladu i svedleći duks. Jako i Petra su dobili svoju rock čokoladu. A vi je možete kupiti na Rockfarm Shopu i u svim dis objektima. Čokolada je opet dostupna u svakoj dis radnji u cijeloj Srbiji. Bile su skroz rasprodate, ali sada su opet u radnji, tako da ih kupite dok su još uvijek tamo. Gdje nam je devojka sad? Kao što vidite, piškidam se. Nemamo uopšte nigde WC. Kaki mu se zapravo... i jao, je li ovo dinosaurus? Ljudi, dinosaurus bi je uzeo WC papir, je li ovo moguće? Mislim da ćemo ga uhvatiti sa ovim. To je neki kanap i sad ćemo da ga bacimo odavde. Čekaj, šta sam ja upravo uradio? Molim, napravio sam mu balon. Da on misli kako mu je to drugar. Aligator, ne znam šta je to prvo. Neki žvake. Ajde probat mu stanemo na glavu, mislim da je to rešenje. Da vidimo li će uspjeti. Jel to uzmeo? Pojio me. Zašto sam, kako sam ja glup, brate. Jel moguće sam pomislio da je to pametno? Definitivno je ovo neka žvaka.
sad ćemo da mu bacimo to i on sad jede. Zalepilo su mu se skroz zubi i sad može da pređemo. Odlično, to je to. Nisam znao da možete da zezate aligatora sa žvakom. Ovo je WC. Hoćemo da pajserom otvorimo ili rukom da razvalimo? Hajde da pajserom otvorimo. Mislim da je to možda bolja opcija. Da vidimo da li je to pametna ideja. I ne. Je li to loše? Izgleda da jeste. Definitivno je pravilno rešenje ovo drugo. Znači rukom da uzemo i da razvalimo, to jest da pokucamo da vidimo da li ima nekog. I čini mi se da je ovčica unutra. Okej, to je to, sad je ona izašla, sad mi možemo da kakimo. To je to, uspeli su i 9. nivo. Da vidimo šta je dalje. Kakili smo, ali sad treba da napravimo večeru za našu devojku. Ne znam da li je ovo zamka, da li da uzemo ovo ili ne. Ajde ne, uzet ćemo grančicu. Jer mislim da je to bolja ideja, valjda. Da izvučemo odavde i onda da se će uhvatiti. To je to, sad možemo da uzemo jabuku. Ovo je 100% bila zamka da nas ujedu ova usta. Okej, šta je sledeće? Restoran. Molim. Zmije su ovde. Ja sad treba da prođem, da li da ih začepimo ili da uzemo ove što piće kao za kinesku hranu. Ajde što piće da uzemo, ne znam da li je to pametno, ali možda ćemo da ih pojedemo. Da vidimo da li ćemo uspeti i... uspio sam! To je to, nisam znao da to treba uopšte. I sad nas čeka majmun koji sprema ribu. Gde to ima? Ovo je jako čudan crteć. Da li da mu damo glistu ili nož? Mislim da je nož bolja opcija. Tako da može da preseče ribu i onda da pojedemo sve, zar ne? Jeste, to je bila tačna opcija. To je to. Bam! Ne, pobegla mi je riba. Ali to je tačna odluka bila. Tako da sad će nam majmun dati izgleda štap da možemo da je upecamo. Odlično, ovo ima smisla ljudi. Sa čarapom ili sa glistom? Sa glistom je mnogo bolja opcija. Šta lik sve ima u ovoj svojoj majci? Znači uzet ćemo glistu i to je to. Ajmo sad, uzimamo ribu 100%. Šta sam rekao? Ljudi, šta sam rekao? Odnala nas riba. Čekaj. Hoćemo da uzmemo plavu ili crvenu ribu? Plava zvuči bolje, zar ne? To je kit neki ogroman. Je li to bila dobra opcija? Jeste, izgleda je stvarno dobra opcija. Oh my god, ovo se jako teško završava sad. Čekaj. Moramo da nađemo način da preživimo. To je to. Uspjeli smo na kraju. I sad može konačno da nam ispeče majmun ovo. Konačno je kod njega riba. Majmun je peci, okej, pojeli smo. Odlično. Napali su nas pčele na putu do kuće. Da se sakrijemo u žbunu ili da uzemo štapić da ih gađamo. Mislim da je žbun bolja opcija, da nas tu neće vidjeti. Hoće me vidjeti ovde. I... to je to, pobegle su. Odlično. Dobra ideja. Razmišljao sam da li je štapić bolje, ali nije. Okej, sledeća opcija. Ljudi, ovo su zmije. Da li vidite isto što i ja? Sad treba da uzem jednu zelenu ili narandžastu. Pa nemam pojma. Pitaću rok čokoladu, šta bi ti stavila rok čokolado? Klikni narandžastu. Rok čokolada je rekla narandžastu, tako da vidimo da li će to biti dobra opcija. I... ne! Dakle, definitivno rešenje je zelena zmija. A vi kada kliknete ovo, kliknite subscribe. Sad u isto vreme, to je to. Ako ste uspjeli, sada ćete postati deo Rock Fama. I ova zmija nam je dala sada da prođe jednostavno kiša i dobili smo kišobran. Svaka čast, jedan aplauz za zmiju. I baba koji ste postali deo Rock Fama. Okej, šta je sledeće? Okej, evo nas u kućici. Mislim da nas tu čeka sad devojka. Čekaj, sad ćemo vidjeti. Gde je moja devojka? A ne, ovdje treba da budemo frizeri. To jest, da nas neko ošiša. Jau, ja sam sebe šišam. Imam tri opcije, pogledajte kako imam. Kako biste se vi ošišali? Ja hoću ovo srednje, to zvuči kao bolja opcija. O, kako čudno izgleda mi smešno. Možemo čak i da se obučemo. Ajde uzemo ovo. What? Vidi sad kako izgledam, ne izgledam više kao pećanski čovek. Hoćemo opet ili ne? Meni se ovo sviđa. Odlično. Ljudi, prošli smo sada oblačenje. Vidi sad kako izgledam. Sad sam totalno drugačiji. Idemo pod cveće za devojku. Je li ovo majmun piški? Majmun, jesi ti normalan? Mislim da ćemo da ga pogodimo sa ovim kamenom. Ne, ovo je izgleda ona kosnica. Tako da sad ćemo da kliknemo crveno dugme i kosnica će ti... Dobro, nije piškio zapravo. Prska jednostavno pere pod. Okej. E, sad razmišljamo o našoj devojci, ali ispred imamo bodlje. Da li da ih razbijemo ili da stavimo jastuk? Stavit ćemo jastuk pa ćemo preći preko jastuka. Verujte mi ljudi, to je mnogo pametnija opcija. Ne, nije pametna opcija uopšte. Zapravo sam trebao da razbijem kamenom, a vi gledajte obavezno do kraja da vidite da li ćemo naći devojku. Znači kao što vidite, sad je uzeo i uništio je svaku bodlju da bi mogli da pređemo. Pametno. Mislim da ćemo ostati malo, okej, to je to, sad možda pređeš gospodine. Dalje, šta je naš sljedeći nivo, znači neće me ništa zaustaviti. O, kamen je ovde, što to treba da bude? Opet mi je došao zmaj glupi. Ajde da stavim ovog, je li ovo neki detlić? Sad će onda da pomogne ljudi, sad će onda dođe ovde i da uništi sve. Je li to bilo pametno? Jeste, to je to. Kako sam ja prepametan ljudi, tačno sam znao da je to detlić koji uništava svojim kljunom. Je li tu naša devojka? Čekaj, kuc, jesi tu? Sa drugim dečkom je. Jeste vidjeli isto što i ja? Stani, gledaj, to je drugi dečko, ljudi, to nisam ja. Ja ne mogu da verujem. Znači, ja ne mogu da verujem. Uzet ćemo trotinet zato što je brži. Please mi reci da je trotinet brža opcija, ali to je električni onaj. Jeste! Idemo sad da ih uhvatimo, ljudi. Jao, ovdje su ostavili ovo. Ajde, stavit ćemo kanap. Uzet ću kanap koji će me baciti i uspjet ću malo da se prebacim. To je to. Pomoći će nam ovaj zmaj. Jao, sad nemamo trotinet više. Evo su! Ja ne mogu da verujem. Prevarila me s nekim tigrom. Uzet ćemo teg od 100 kila i bacit ćemo na njega sad. Jeste spremni? Idemo, 3, 4, sad!
Bacili su mu na rep. Ja ne mogu da verujem. To je to. Devojka nam se opet sad sviđa. Ona nas je prevarila i mi smo sad opet sa njom. Idemo prsten da je kupimo. Ti me ne znaš. Evo ga bivši dečko ovde iza. Mislim da je bolja opcija da ga povučemo za rep. Možda ili da ga zapalimo. Šta biste mi uradili? Ajde ga povučemo za rep. Da vidimo šta će se desi. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. Ne, ovo je bila loša opcija. Ne, napao me. Znao sam. Trebao sam odmah da ga zapalim ovako i sad će mu rep biti zapaljen. To je to. Lansirali smo ga u vazduh. On je sad negde u svemiru, tako da nam više neće smetati. Ali kaktus je tu koji smeta. Bejzbol palica ili sekira? Mislim da je sekira bolja opcija. Sad ćemo da uzmemo sekiru. What? Lik je pobegao. Ček. Od kad kaktus može da pobogne? Okej, dobro. Muzej je zatvoren. Ali mi idemo da ukrademo, jao, jasno mi je. Idemo po dijamant iz muzeja da ukrademo. Stavit ćemo ove neke naočare ovde preko da vidimo da ćemo uspjeti da prođemo. I je li uspjelo? Jeste! To je to. Idemo sad da ukrademo prsten iz muzeja da niko ne zna. Okej, samo tišina. Ne treba nam ovo. Slušalice, valjda. Ne znam čemu slušalice služe. Jao, da, da nas on ne čuje, kao što i to sad igra ovde nešto, kao bukvalno ga zamajavamo, da ne vidi da ćemo da ukrademo. Šš, samo tišina, nemojte reći. Zmaj! Aaaa, napao nas je zmaj! Evo ti led! Je led dobra opcija? Please, reci mi da je to pametno. Okej, to je to, kako sam ja prepametan, ljudi, zaledio sam ga sad. I posljednji korak je korak do dijamanta, znao sam. Majmun je čuvar. Da li makazama da isečem ovo ovde i da uzmem? Ide da uzmemo sliku. Morat ću makazama da isečem. Znači jednostavno morat ću to da uradim. Isečemo makaze. Jao, znao sam. Znao sam da je to loša ideja. Znači treba da uzmemo ovo ovde sliku kako bi ga za... Da, to je sad palo. I kad povučemo ovo, bam! Sad možemo da uzmemo bez da on vidi. Ljuti, ne verujem. Imamo i prsten za devojku koji smo ukrali, ali tišina, nemojte nikom da kažete ovo. Gde nam je devojka? Hoćemo sad da joj odnesemo. Znači, ja samo da ne bude opet sa onim glupim tigrom. Moguće da je palo ovde u rupu. Ajde pozovemo zmiju da nam pomogne. Znači sigurno će zmija sad moći odavde da dođe i da uhvati. Yes, to je to. Ovo je naša zmija drugar, ona zelena. Sećajte se da je narandžasta bila loša. Okej, šta je sledeći? Juri nas majmun, video nas je. Ne. Daćemo mu bananu ili kutiju. Ajde uđemo u kutiju, možda je to pametno. Sad ćemo da bacimo kutiju na njega, to jest na sebe. On je glup zato što je majmun i ne zna da je to kutija, logično. Evo nas na poslednjem koraku, verovatno. Idemo da odnesemo devojci prsten. Plava ili crvena, koju da povučem? Joj. Ajde crveno da povučemo, please, samo da bude crvena tačna, please. Yes, to je to! Otvorili smo vrata od devojkine kuće. Da vidimo. I... Reci da, please, reci da, molim te, ne! Odveo je glupi zmaj gore. To jest, je li moguće da je dinosaurus odveo? Ja ne verujem. I sad moramo da nađemo u dinosaurusovom gnezdu. Okej, uzet ćemo ovo, sad kada se zaletimo i... Bam, prelazimo, to je to, uspeo sam, okej. Ne znam zašto se ne vidim, gde sam nestao, alo. I zavrću prečicu i ako nemam pojma koja je poenta, ne znam gde sam. O, uspeli smo, okej. U ovom nivou sam postao nevidljiv, evo je devojka, ljudi. Evo je Izel, vidite preko. Znači ja mislim da će mi sad vazevalci pomoći. Nema ko drugi da mi pomogne. Da vidimo, da li je to pametna ideja. I, jeste, ali čekaj, gde mi je devojka sad? Bukvalno su je oteli vazevalci, pogledajte ovde. Oh my god, šta je ovo? Ja ne mogu da verujem, pa kako da pobegnemo sad? Čekaj. Znači, treba da stanemo ovde izgleda. Gledaj vezevalec kako izgleda zatvorio nas je. Hoćemo da mu damo poljubac. Ajde, ja mislim da je to pametna ideja. Pravimo se kao da smo lepi i to... Da, zaljubio se. Kako je glup vezevalec, zaljubio se u nas. A, to je to, uništenje svoga. Tako ti treba, glupi vezevalče. Sad si ti zatvoren ovde. Znao sam. Mislim da trebamo da uzmemo ovo za opijanje i da opijemo vrata, zato što bi bilo očigledno. Čuće nas kad bi otvorili, tako da... E, to je to, uspeli smo. Devojka je prejaka, ljudi. Znači, ja ne verujem. Da li je ona to pobegla upravo? Nije još pobegla. Okej, treba joj sigurno nešto preko glave. O, ko si ti? Ha, to je pas vazevaljac. Daćemo mu gitaru. Nekako deluje kao da oni više vole gitaru nego kosku. Da vidimo. Okej, sviramo, daj, please, vidimo. Svidalo mu se, odlično. Please, pusti da se prođemo. Zaspao je. Okej, odlično. Idemo sad da pobegnemo odavde. Šš, samo tišina. Je li ovo naša planeta? A, ne. Ne. Ja ne mogu da verujem. Imamo opciju da skinemo brus. O, nerealno. Kliknut ću to da se skinemo, ali u sljedećem delu. Zato svi izuništavite like za drugi deo. Da vidite da li će se ona stvarno skinuti. Ne zaboravite da su čokolade sada na shopu kao i novi Rock Fandux. I vidimo se na tom videu gore.